Боже, пакуються. Падайте, пакуються, падайте полако і стопіте се на нама. Нека ваша мала кристална тіла іспуне наше серця, да буду од любові Божі врела. Падайте нежно і полако, jer ваше присутство свима потребно jako. Ви, кристалици душе, удомите се, заљепите се за нас, будимо једно. Обасјете наше срца, као што земљу обасјавају зраци сунца. Пакуљице малене, само падајте. Падајте на моју браћу, сестре, пријателје, на мене, на вјерне и неверне. Нека сви осјете ту топлину, тај мир и благостање, да сви виде Божје послање. Падајте и очистите наше грехе, халине укаљане нам очистите, Божју милост разнесите. Нека цијели свјет види лјепоту и билину једне пакуљице и нека зна, нека упозна, очело бјело и њежно лице. Амен.